To sad znaš, da, on je potpisao, ovo je jedan koji je pošao na Panić. Evo tu ću. Gde ti izgodno? Nemam pojma. Ne znam. Imate li ovo što želite? A može bolje da postavimo neko pitanje? Naravno da možete. Kako ne bi se u međuvremenu radimo posao? Pa dobro, to je super. Šta je to problem sa ovom? Sa ovom tvojom. Ovdje ako u slučaju, da je u svom odpišu, u slučaju nedolaženja, nosimo sve troškove. Koji ne znamo koliko? Ne znamo koliko su troškove. Naša posao, možete da nas obavestite, mi ćemo da izvršimo zamenu kandidata. Bez ikakvih poznata. Zato što zapravo je sve rađeno za dobro Zamisli od vrste obuke,